To su traume koje sliče evo, vi ste lepo rekli, niste znali, ajde da parafraziram, da li je dan ili noć, da li je Pirot ili Niš. Dakle, to živi sa vama i to ostaje. E, to je to što se razlikuje od svega drugog. I to je ta suština ljudska zbog čega sam vas ja pozvao ovde da eto, ljudi vas vide i kažu da, to je to. Da. Da, to su oni. Namerno ostavljam tu psihološko-dramsku pauzu. Vidje se sve na vašem licu. Momo, ti si mlađi. Doktor Živić je doživljavao i doživljavao. Ali vi mlađi treba se izboriti da vas puste da radite i da budete zadovoljni svojim radom. Nadamo se da će biti tako. Nadaš se. Nadamo se. Inače ne bi ovde bivstvovali. Prvo, hvala vam što ste došli ovde. Vi ste došli s poslom, mama treba da radi. Šta sad na kraju ćete reći? Čuvajte se, ljudi. Korona je još uvijek među nama. Doktor Milan je potpuno u pravu. Virus je tu, jeste sada malo povoljnija situacija, ali ne treba se opuštati. I dalje se ljudi razboljevaju i dalje ima zaraženih. Samo jedna preventiva i bit će sve okej. Kad vam kažem hvala, ja osetim neku prazninu, da to hvala je nedovoljno za ono što treba govoriti, ne o vašim imenima i prezimenima, već o vašim delima. I ja se iskreno nadam da će makar i ovaj razgovor probuditi u nekima i dati im malo nemira, kao što je oni razgovori probudili kod običnog sveta ono raspoloženje i mnogo je bilo komentara i ljudi su se ponosili vama. Ja se kao rođeni Piroćanac vama, rođenim Piroćancima, zahvaljujem i ponosan sam na vas. Ne brinite, doći će pravda, ona sporo putuje, ali istina o istini uvek mora postoji. Hvala vam na svemu i na vremenu i prostoru koje je vaš radio ustupio da eto, kažemo nešto našim sugrađanima. A sve to u nekom širem i većem interesu. Znači da ljudi budu oprezniji pre svega, a i da mi možda napravimo bolje društvo u jednom Momo, trenutku. ti si mlađi, znaš za onu pesmu, neko to gore vidi sve. Pa tako je. Doktore? Obavezno peta, da. Tako je. I odozgo, i odozgo. Da. Mnogo vam hvala. Hvala vama.